Jel možemo još jedan? E, Bogu se pomolimo. Dobrodošli svi u novi video na mom kanalu. Danas sam tu sa najvećom zvijezdom na Balkanu, Majom Berović. Pocrvenila sam. Ali ćao ljudi. Ja osjećam povodom ovoga što snijem ovaj video. Ja sam toliko, toliko srećna i sad i na početku videa moram da se zahvalim Ani koja je zaslužna za sve ovo. Jer da nije bilo nje, ne bismo se ni upoznale i radile ovako nešto. Jeste, Anču, hvala. Ana mi je vena. Ljudi, Maja je izbacila svašta nešto ove godine i album i jednu liniju šminke koja je predobra. Vidjeli ste na mom profilu da je već izbacila nešto o tome, tako da smo odlučili danas da se malo šminkamo, da malo pričamo i da čekamo. Pozdrav ljudi od mene, ja moram da kažem da sam ja prvi put ovako da šminke pred kamerama i zbog toga sam jako uzbuđena i hvala ti što si došla na ideju da snimimo ovaj video. Mislim da je ovo zaista pravi način da prezentujemo ono što sam ja radila, a ko će to bolje da iznese nego i ja sam. Joj, jako se radujem ja isto ovom videu. Inače, moram vam kažem da sam ja već isprobala Majinu šminku i da mi se jako dopala. I to je glavni razlog zašto vam snijem ovaj video danas, da vam pokušamo eto kako i vi možete da je nanosite i kako to se može da izgleda. Tako da, pored toga, naravno, pričat ćemo o raznim nekim stvarima, a sada možemo da počnemo od šminka. Možemo. Sa čim ti počinješ? Od krediš od pudera? Ja ću prvo da stavim primer, koji generalno, kad ću ja volim da nanesem primer jer mi primer služi za hidrataciju kože i nekako kad se nanese puder preko primera lepše se to. Dosta lepše i potpuno si pravo, tako da. Ja isto nisam baš htjela da vidim da li ćeš prvo šminkati oči ili puder. Ajde sad ovako, pošto ćemo kasnije doći do tvoje šminke. Sigurna sam da je ljudima zanimljivo i da bi voljeli da saznaju onako još neke stvari o tebi i nešto što do sada nisi pričala. Pa sam ja za tebi pripremila neka pitanja danas. Dobro. Jesi spremna? Spremna sam. E pa ovako, prvo sam htjela da te pitam što me stvarno mnogo zanimalo i htjela bi to ovako i uživo da te pitam i rekla sam ljude zanima, ali mene to stvarno zanima. Pošto se baviš ovim poslom već koliko godina? Dobro, pa evo 15. godina. 15. godina. Da. Kada si počinjala, da li si razmišljala o tome i da li ti je plan bio još želim jednog dana da budem broj 1 i ovo što sam sada? Ili si jednostavno radila taj posao samo zbog toga što to voliš i što si imala želju da se baviš perfektno? Pa prvenstveno, ja sam neko ko je sebe vidio u muzici, znam sebe, bukvalno ja sam osoba koja je, ono, čini mi se prije propjevala nego propričala. Stvarno? Da. I ja potičem iz vrlo muzikalne porodice. Moj otac je jako dobro pjevao sevdalinke. Tetka mi je čak pjevala sevdalinke u to vrijeme i imala je svoju ploču, pošto su tad u to vrijeme bile ploče. Nisu bili CD-i, a rođena tetka, počela sestra mi je predavala muzičku u Sarajevu i ona je negdje od samog početka prepoznala taj moj talent i bukvalno vodila me sa sobom na sve te manifestacije, horede i jednostavno prepoznala je da sam ja neko ko ima ogroman talent. I naravno, moja majka je ono od samog početka bila uz mene i prosto me podržavala. A nije to samo talenat, to je već i želja za... Tako je, tako da sam ja nekako od samog početka svog života znala čime ću se baviti. Za mene nije postojalo ništa drugo sem muzike. I kad imate tu želju i ljubav prema muzici, naravno da vam je onda negdje i san da budete najbolji u tom što radite. Naravno. Tako da eto, nekako mislim da sam ja bila rođena. I rođena za ovo što radim danas. A sada kada si, mislim, toliko toga već postigla i arenu i sve trendinge i sve što je postojalo kad si shvatila šminku, ili da li imaš još neki ciljevi i nešto što još uvijek nisam stvarila? Pa evo, mislim, definitivno ova make-up linija je definitivno bila nešto što sam ja pored muzike jako, jako voljela i prosto imala sam želju da jednog dana izbacim svoju liniju šminke. Prosto tako što sam ja neko koja je kao još kao djevojčica obožavala šminka
i onako mogu reći slobodno sam samo ovoga, ja nikad nisam išla nekakve časove šminkanja, niti sam se edukovala, jednostavno sam sve što znam naučila sam sama. I prosto mi je bila želja da jednog dana napravim svoj make-up, make-up s kojim ću ja lično da se šminkam i to sam i uradila, bukvalno sam napravila evo proizvode. Radila sam, ne mogu sada da kažem koji je to period, ali sigurno par godina unazad. Da, prosto sam pa sigurno jedno 4-5 godina sam o tome razmišljala, posjećivala razne te beauty sajmove i razne ljude koji se bave šminkom. Tako da je taj proces zaista onako trajao i konačno evo šminka je izašla i ja sam zaista presrećna. A mislim kako ta šminka i izgleda i kakav je kvalitet. A šta kaže ljudi? Pa ljudi su oduševljeni. Mislim generalno ljudi, moji fanovi pre svega, oni su onako najsrećniji i ja evo jedno čekam da oni dobiju te svoje proizvode koje su poručile da ih probaju i da prosto kažu svoje mišljenje. Kako mi se to sviđa, jer ja sam sigurna da će svi biti oduševljeni. A kad smo već kod toga, pošto si rekao da su oduševljeni sve, kada izbaciš nešto novo, šta gotovo bilo, da li je sada konkretno šminka ili neka nova pesma ili bilo šta, jel čitaš komentare, odnosno šta ti ljudi pišu, jel ti bitan njihov feedback, šta oni misle o tome što si radila? Pa ovako, kad su pitanje komentari, uglavnom, ja sam generalna osoba koja se fokusira samo na lijepe stvari. Takva sam osoba i mislim da mi bilo kakve negativne vibracije u životu nisu potrebne, naravno. A kada izbacite bilo šta, da li je to u pitanju pjesma ili spot ili evo sad šminka, uvijek ćete imati one ljudi koji će to da kritikuju, da omalovažavaju, da negiraju, ali ja prosto sam naučila, evo s godinama, 15 godina sam na našoj sceni i negdje sam naučila da ne gledam to i da se samo fokusiram na ono što je lijepo, jer ja kad dobijam te pozitivne vibracije, ja sam pozitivna, srećna i mogu da radim muziku i bilo šta drugo onako na pravi način, jer je to za mene ono najbitniji. Ja se potpuno slažem sa tom, ja isto uvijek tako razmišljam, da mislim da treba čitati komentare, ali sa druge strane da se uopšte ne obazireš ono negativno. Tako je, jer prosto ne možete prosto svima da se dopadnete, ali ne treba. Naravno, krajeva treba se fokusirati samo na one ljude koji vas vole i koji vam pružaju pozitivnu energiju, to je najbitnije. A reci mi, šta tebi onako realno popularnost donosi, a šta ti odnosi u tvom životu? Tebi kao majke, kao majke iz Vesti Balkana, nego je tam tebi kao osoba? Pa, donosi mi mnogo toga lijepo. Donosi mi ljubav pre svega. Jako je lijep osjećaj kada znate da ste voljeni i kada znate da vas ljudi poštuju. A što se tiče toga šta mi odnosi, pa u principu ništa. Možda jedino to što nemam dovoljno svoje privatnosti, ali da tako kažem. Ali u principu ono što je najbitnije to je da me moj posao čini srećnije. Yes, yes. Ja zaista uživam u ovome što radim i nekako ja muziku i sve to ne doživljavam kao posao. Znaš kako kažu neke ljudi, mi to radimo, ne, ja ovo radim isključivo iz velike ljubavi i to nikad ne može da mi, da mi predstavlja nekako opterećenje. Baš sam inače razmišljala sada neki dan o tome koliko generalno posao bilo koje javne ličnosti koju vole ljudi je bitan. Iz razloga što je to, na primjer, sada pre nekoliko dana, kada smo se baš upoznali taj dan, cijel dan mi je bio toliko nešto bez veze, toliko sam nešto razmišljala kao jao, baš se osjećam loše. Da. I jedno, baš taj dan si ti došla i tako se, ono, bila si tako nasmejana i veruj mi, to veče je sve popravilo. I koliko stvarno tako mislim. I koliko on tako kada razmišljam i kada napravim neko koji javno ličnost kaže jao, teško mi je, ne mogu da se slikam sa ljudima koji me voli, to sve. Onda kažem, ma veruj mi, ono uradi to, to stvarno neko može da popravi i dan, i nedelju. Vidi, ja nekako gledam na to, nikada nije u životu bilo teško da ispoštujem svoje fanove, da se slikam sa njima i posle nastupa. Iako nekad bude mi previše umorna, nekad bude mi bolesna,
Ali jednostavno taj osjećaj kada znate da ste nekom uljepšali dan, da, da ste nekoga usrećili, to nema cijene. I prosto to vas hrani. Ja nikad nisam bila osoba koja se hrani nekim lošim stvarima, povređivanjem drugih ljudi. Mene hrane dobre stvari. To je što i hrani me to da čovjeka učinim srećnim. Mislim, to je moja generalna životna misija. A jesi imala neki trenutak da si rekla u cijeloj ovoj karijeri, da si rekla joj zašto se bavim mojim poslom, trebalo nešto drugo da radim, ne mogu, da li to zbog neke, ne znam, izdaje, zbog nekog da ti je pokrenuo leke ili bilo šta, jesi imala taj trenutak? Pa jesam, mislim, generalno svi mi imamo te trenutke, bez obzira kojim se poslom bavim. Naravno. Obični ljudi koji rade u pošti, marketu ili bilo gdje imaju te faze u životu kada ih neko izdaje, kada prosto pitaju da li šta meni to sve treba u životu. Naravno da je bilo, ali ja sam pozitivac. Ja u svakom zlu ja izlačem ono dobro. I vjerujem mi da, često puta to kažem, svi ljudi koji su mi okrenuli leđa u bilo kom trenutku u životu, ja sam im rekla hvala. Zato što da mi nisu okrenuli leđa, ja ne bi bila bilo. Tako, da. Inače, sada baš kad si uzela paletu, moram da kažemo da je paleta imao ogledalo. Imao ogledalo i sve senke su nazvane po majinim pesmama. Tako da ja biram omiljenu boju po pesmi. Ja ti omiljena pjesma i boja. Od ovih ovdje, Harem, Ruski rulet, ali obe su u šimere, se moramo da uzem i neku koja je mat. Pa Dilajla. Da, ja obožavam ovu matovu koju vučem malo na bramu. Mislim da mi je ona super za podlogu. Jesi, odlična kao podloga. Reci mi, jel se ti inače šminkaš sama za nastupi ili više voli biti neko? Da, uglavnom se šminkam sam, pogotovo kada sam u Evropi, kada ne mogu da vodim šminkera sa sobom. Uglavnom se šminkam sama i volim da se šminka. A voliš da drugi šminkaju? Da, obožavam. Pogotovo kad sam ovdje, kad idem u emisije, nekako volim da to prepustim profesionalcima, prosto. Naravno. Daju mi neku sigurnost da će to da bude baš onako dobro. Ja sam inače već došla do očiju, pošto sam završila lice. I ja sam. Tako da moram da izaberem koje ću boje koristiti, ali ti si rekao da je najbolje proleće kao podloga, tako da mislim da ću i ja... Da, meni se definitivno najviše sviđa kada stavim proleće kao podlogu i sviđa mi se Zora. Zora ima tako taj neki ocijaj koji ide na rozikasto. Inače, boje su toliko pigmentovane što možete da vidite po tome da sam malo stavila na četkicu i bukvalno cijelo oko sam prešla sa ovom bojem. Pa to mi je bio cilj. Prosto sam ja nekako čitav život kada bi koristila razne te brendove, nekako mi je najbitnije bilo da imam nešto što ima dobar pigment, da ne moram mnogo da se mučim, da stavim. A zašto mi je isto predobro kod ove palete? Zato što, na primjer, ja ću se da šminkati preko dana, ali također ima i boje koje su uludilo da se našminkaš uveče i za žurku. Tako je. Tako da je odlično pogotovo za putovanje kada realno ne možeš u kofer da spakuješ. Jesu, bukvalno ova paleta ima sve. Ima mogućnost koju možete da se našminkate za jednu varijantu, a isto tako imate i boje koje možete da koristite na očekom. Da. Kad želite tu jaču šminu, kad želite da izražite. Što si ti odlučila da staviš? Koje boje? Evo upravo stavljam proljeće. Ja. Znala sam. Moram ti priznati da sam bila oduševljena s mojim videom pre neko veče. Na storiju. I da, dopalo mi se kako si stavila proljeće i ne znam što si stavila ovom unutra. Stavila sam jesen. Sahara sam stavila unutra i ispod očiju Dilajlu. Da. Bukvalo sve omiljene pesme stavila na ovom očiju. Stavila sam. I sjaj koji si izabrala u stvari Mark Carney. Također. Da, baš sam rekla, ja sam već napravila onako trio nekih za usta, tako da znam koja dva karmina mešam i sa kojom olovkom, kako mi se nekako najviše dopada, jer sam sad to manje imala vremena da isprobam. Da, ovo je savršeno. A što ti inače od šminke nešto što uvek moraš ostaviš kada izlaziš? Pa kada izlazim, uglavnom ja sam opsednuta obrvama. Vjerovno, ne znam zašto, nisam napravila u startu, ali bit će, jel da? Bit će, tako je, olovke za obrve, jer ja generalno obožavam obrve i nekako
sve mogu da imam, ali ne mogu da nemam obrve. Da, da, tako da su obrve nešto što prvo onako srednje kad izlazim. I naravno maskara. A moram ti reći da je ova maskara... Oni još uvijek ne znaju kako je ova maskara. Savršena. Evo vidiš šta radi ova maskara, ljudi. Kada budete došli do maskare, vi ćete bukvalno pasti u nesu, zato što je stvarno... Maskara je definitivno... A ja inače sam osoba koja baš ima problem sa tim da kad nađem maskaru koja mi odgovara, nema šanse da promenim. I kada mi je stigao tvoj poklon, je kao, ajde, stavit ću maskaru. I kad sam je stavila, rekao sam gotovo. Znači, to je to. Sad samo ovu maskaru koristim i moram da napravim otprilike zalihe ove maskare u slučaju da se proda ili nešto, da postavim, ne budem bez maskara. Ne brini, maskara će uvijek da bude tu. Dodavat ćemo neke druge stvari kao što su karmini, kao što su palete, ali maskara definitivno ostaje nešto što prosto moramo imati, jer je zaista fenomenalno. Ja sam dugo vremena provela tražeći savršenu maskaru, to moram da ti kažem. To mi je nekako bilo najteže, zato što i sama znam, baš kao i ti, koliko je danas teško pronaći dobru maskaru koja vam neće ulijepiti trepavice, a koja će vam dati volumen da, prosto produžiti. I znaš što još, meni se na primjer nekada dešava, pošto imam primjerno onako duže trepavice, da mi se lepe gornji i donji, i to mi toliko nevera. Ova maskara čim sam je nanela, jedno što ne moram da nanosim u 500 slojeva, nego u 2 sloja. Da. I ono ništa, niti se lepe, niti bilo šta, kao da nimam ništa na očima, ono, tako se osjećam, potpuno, stvarno odlično. A kad imaš u planu da dodaš nešto? Pa ja moram da kažem da definitivno radim na kolekciji za novu godinu. Da, imamo plan da uradim još jednu seriju karmina, ali nećemo ga imati. To će da bude iznenađenje. Ja stvarno kada to živim u blendovanju bez snimke, onda ne mislim... Pa teško je pričati i šminkati. Ja generalno u kuće kad se šminkam, volim da sam sama, da me niko ništa ne pita i ja moram da se skoncentrišem na šminkanje. Ja kada se šminkam, upalim muziku i isto tako sedim sama i mogu 3 sata da se mackam i to je to. I ništa mi više ne treba. Ja se smijem, zato što se sad svi ovo vidim ovdje oko nas. Pa nas i slikaju i snimaju. Vidi ona. Ana, je li to neka leta? Je, sad je šta se. Koja je druga? Evo sam da pokažem ljudima da ne vidim kako je druga. Ali ja moram da stavim lanje. Šta misliš? Pa šta, ja sam nekako na tebi navikla da moram da imam ono bijelo. Da, ne bih samo zašminjati, ja sam nekako. Da, gledaj me. Kaže da možemo poslati na štavom? Malo. Malo, ali samo malo, što ne obrnice. Malo bi gona happen. Ajde, dobro, može. Eto kakav je. Također moram da vam kažem ljudi da je paleta veganska, ali su svi proizvodi cruelty free, tim povodom smo dobili Koko danas, pošto Maja htjela da upoznam Koko, pa će biti i ona sa nama posla u videu. Moram da vam kažem da je Koko trenutno ovdje najveća zvijezda. Da, ona sedi tamo sa stvarom. Sjedi kao diva. Ali vidi kako ti gleda, pravo u oče, zato pričaš o njoj. Preslonka. Došla je i ona. Moram da je... Uvedem se s ovom. Maja, moram da ti kažem koliko ti je konkurencija i ono ima pesma. Možemo i duet s njim. Pa eto! Mislim, samo ako koliko ti htjela. Ako ti koliko ti htjela, vidjet ćemo. Mislim, ja sam zainteresovana. Ljudi, što je ovo dobro. Ja obožavam ove šimeraste boje da stavim ovako u ugao. Ovo. Savršeno. Prezno. I rekla sam malo pre da si ti baš poznata po bijeloj olovci i alajneru, tako da to isto imam u kolekciji da ne pričete. I oni isto pretičnim to na ti odličani. Mislim da je ovo alajner koji najveći neprofesionalac može da stavi. Jeste, zaista. Pomastavi je i jako, jako dogodan za nanošenje. Prosto... Mislim da nema osobe koja ne može sama da ga stavi. Ali definitivno mislim da mi proljeće je ono. Stvarno? Da. Da, jako je lijepo. Kao baza stvarno baš poživno deluje na očima. Ja danas neću stavljati eyeliner samo da bi oni vidjeli koliko maskara onako... Da. Evo ja sam stavila pa će moći da vidjeti kako izgleda. Naravno da stavi maskara. I da vidi da je stvarno toliko jednostavno da nanošenje ti si upravo za 2 minuta ti stavila to. Maja stavlja bijelu olovku i ja prelazim na maskaru. Evo idem ja. Idem i ja. Samo što pazim da ne preskočim. Da, na oči.
Zašto žena otvore usta kad kaže maskara? Ja sam to potvora! Ali samo da vam kažem, ako vam se preslika maskara, najbitnije što treba da uradite je da sačekate da se skroz osuši i onda bilo koja da. Da se to može da se kao mrtva tišina da ustavimo maskara. Ovo je savršeno, pogledajte. Pogledaj kako je izgledo trebalo vidjeti. Ja sam zaista presrećena i preponosna što sam uradila ovakvu maskaru. Mislim da mi je ovo definitivno najbolja maskara koju sam ikada imala. I stvarno? Zaista. Mogu što bilo to da kažem da i meni su tako da pogledaj ovo jedno oko već. Ne, tvoje oko je. Ja ima se plašim. Ja, to je dobro. Predobro. Da mi je ovo najljepši luk. Stvarno nikad. Ovo, ali jako dobro izgleda. Jako dobro, baš se slažem skozi u skopsu i sve. I proljeće i Sahara su mi definitivno uvijek. Ja moram da kažem da sam stavljala proljeće, harem i bilaju. To su meni novi. Dobro se ne mi se dobro. Dobro. Ok, stvarno, dobro šila sam za maskaru. Ostaje, ostaje. Zato što ćemo imati utisak kao da si stavila Leo. Ali ja isto gledam u Leo moje. Savršen. Znaš ti to lice su tvoje trebuje? Još ti imaš eyeliner i uvijek onda sa njim izgledaju manje. Savršeno. Dobro. Ali možemo da krenemo na usta. Može. Ja mišam ovako ovu oluku. Broj 1. Da, da. Broj 1. I nju mišam, sve što ti kažem svojim karminom. Sudim da li je to ovaj. Jedinica. Da. Ali on se prode pojedinačno, nije zajedno sa olovkom. Tako da je meni ta jedinica jedna od mojih omiljenih. Ja volim tamniju olovku i onda stavim njega i vidjet će posle kako dodam ovaj rozi kad sam sredinu. Tu to nikome mi je izrežno. Da, ne znam kada si ti to tako stavljala, ali sad će vidjeti. Vidi, ja sam isprobala sve. Sve, pa i ja, da. Mislila sam sada da stavim ovu ljubičastu koja meni ljudi znaju koliko ja volim ljubičastu boju i ja sam morala da je uradim zato što prosto je oboro. Pa idete malo više su ti oči. Da, ali pošto sam danas sva ovako u njudu, imat ću se odlučiti za neko da ovih. Drugog, dobro. I ja za kraj moram da stavim onako na sredinu isto malo lip glosa da se ne razvija. I ja volim, i ona da kažem da se lip gloss zove Honey. Stvarno? Da, i on mi je onako savršen da se stavi unutra, čisto da onako malo zasija. Mada ja generalno volim nju karminu. Ja isto, meni ti to mi. Morat ćeš u sljedećih kolegiča da ti se sreve. Ja se ga prijem i uvijek ili sve. Pa vidi. To je iznenadnije. Dobro, dobro ćemo ti možda. Ali to će biti jedna specijalna crvena boja. Crvena boja je baš i teško i zabratna. Da, ja sam već na putu da izaberem bukvalno savršenu crvenu boju, tako da vidjet ćeš. Jedno čekam. Vidjet ćeš. A pa ćemo onda morati da snimu i novogodišnje neke. Ovo ne znam, da poslušam tebe. I da staviš da ti upravim ideju. Rozi da si vidjet ćeš na što bi se razvojila. Inače, aplikator je toliko dobar. I meni se najviše dopada mi visoka karminja. Moram da kažem svima koji nisu probali, miriš na bilu čokoladu. Ali nisi to trebala da nam radiš, ona se jede. Ti mi morala sam, pošto ja uložavam sa tiše i ja sam morala tu da unesem nešto. Poti me makar podsjeća, znaš ono kad si gladna, samo te mirišeš, staviš sjajna ucina i to je to. Da. I kao ne moraš onda da jedeš. Znaš da ima smisla? Pa ima smisla, ima stvarno. Maš jedino nisam testirala. Koliko dugo mogu da traju ovi maskarni sati? Pa vjerujem mogu 1-6-7 sati. Stvarno? Da. I uopšte ne isušuju onako usne, da imaš ono i osjeća? Pa ne isušuju iz prostog razloga što imaju sebi to ulje i robe. I to mu daje tu hidratantnost. Maja, ja mislim da smo gotove. Ja mislim da smo gotovi. I meni se toliko dopada kako je ovo sve ispalo. Ja to čak sam koristila različite boje, taman da vide kako šta izgleda, koje kombinacije i da može da se pravi milion i jedna kombinacija sa ovim. Ja sam koristila liner, ti nisi, da nešto se prelijepa.
Veli, i ti pa. Isto mnogo. Ljudi, nadam se da vam se dopao ovaj video i nadam se da su vam se dopali ovi lukovi i kako smo Maja ispale. Ukoliko biste voljeli da vam još nešto snijem sa Majom u buduće, obavezno to pišite u komentarima i pišite ukoliko ste probali njenu šminku ili planirate da je probate. Evo, ostavljam sve linkove da pogledate šta tu sve ima. I još jednom bih voljela da čestite Maji na svemu što je izbacila. Hvala ti. Jako mi je drago što smo se danas družile i što smo prosto svim ljudima koji tebe prate, ja znam da ih ima mnogo. Generalno te svi vole i ja znam mnogo ljudi koji su mi rekli da su baš oduševljeni što sam krenula da radim ovaj video sa tobom kad sam im rekla. Hvala. Tako da baš mi je drago što smo danas zajedno i što smo ljudima pokazali kako mogu da koriste se ove stvari. I meni je jako drago i nadam se da ćemo uskoro opet imati prilike da se družimo sa Majom. Mi vas ljubimo puno i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!